U poslednjih 24 sata u Srbiji je na koronavirus testirano 15.200 osoba, od kojih je pozitivno 3.460, dok je nažalost 17 osoba preminulo. Prema poslednjim podacima Ministarstva zdravlja, Instituta Batut, na respiratorima su 152 pacijenta. Podsjetimo, jučerašnje brojke bile su posebno alarmantne, jer je utorak dan kada se po njima vidi realna slika epidemije. Nedeljom i ponedeljkom je uvek manje zaraženih, jer manje ljudi toku vikenda ide kod lekara. Tako smo juče, kao što se i očekivalo, imali skok broja zaraženih za dan 3257, od testiranih čak 15.000, a na respiratorima je bilo 157 pacijenata. Juče je preminulo 15 osoba.